Evo kako da pripremimo piletinu koja se lepi za prste kada se ispeče. Dakle, uzmemo pileće meso, dobro ga operemo. Batak, arabatak je sasvim ok za ovu vrstu jela. Znači, kada meso dobro operemo, malo ga stavimo na papirni ubrus da bi on upio vodu, višak vode. Možemo i odozgo malo da ovako utapkamo. Tako. Sada dobro usolimo svako parče mesa. Stavimo da se greje ulje.